Ćao ljudi, ovo će vjerojatno biti najviše random video koji sam ikada izbacala na svom kanalu, dakle nema fancy pozadine, nema fancy setala, sve je vrlo realno i sve je bez nekog preteranog plana. Zašto? Htjela sam da editujem vlog koji želim da vam izbacim sutra i shvatila sam da je taj moment gdje sam sedela i pričala vam kako sam shvatila gdje se nalazim, kako sam rešila da započnem ceo ovaj serijal videa na svom kanalu, to sam sve onako prilično dugo pričala, mislim da su to neki momenti koji su jako bitni za dalji tok situacije, odnosno za dalji razvoj situacije. Tako da ovo će biti potpuno zaseban video, iako to nije bilo u planu. Iskreno se nadam da će vam se dopasti, iskreno se nadam da ćete shvatiti poentu svega ovoga. Ja sam dosta na Instagramu pričala u prethodnih 3 dana šta sam to započela, šta je poenta cijelog ovog serijala i zašto je bitno meni lično da snimim sve ovo, odnosno da zabeležim i da podelim sa vama. Shvatila sam da onog momenta kada kažem sebi, ok, ti si započela jedan put i to ćeš javno podeliti sa svima, sa svih 50 i kusur hiljada ljudi koji te prate, onda moraš da ostaneš iskrena u tome. Tako da ovaj put ću biti malo sebična i dozvolit ću sebi da vi meni budete motivacija, pored toga što sama sebe moram mnogo da motivišem. Tako da ovaj video će biti potpuno random, bit će kratak, ukoliko vas ne interesuje ova tema, obećavam da krajem nedelje idu regularni beauty videi, vlogovi itd. Danas ide ovaj video, izvinite zbog mog pojavljivanja ovako na kameri, ali jednostavno sam samo htjela da vam ubacim ovaj deo kao početak pre ove priče koju ću vam koju ćete čuti kroz par minuta. Sutradan ćete gledati vlog iz krio centra, gledat ćete vlog šta sam to sve kupila u Tempu danas i tako to, tako da bit će dosta videa. Spremite se na to, ko kreće na ovaj put mršavljanje sa mnom, neka mi se pridruži. Kome ovo nije interesantno, ne brinite se, ići će regularni videi naravno. Uživajte, nadam se da ćete uživati i hajmo zajedno ka tome da budemo nove mi. I mislim da će se tako izvati ovaj serijal. Moje novo ja. Recite mi da li je to glupo. Ako je glupo, zvaću ga regularno vlog. Vidimo se, ćao! Ćao! Rešila sam da ovaj vlog počnem ovdje zato što će ovaj vlog po prvi put na mom kanalu imati temu. Inače, šminkam se pošto krećem na fotkanje sa mojom Milicom, a posle toga idemo na jedno mesto o kome ću vam pričati sada. Ovih prvih par minuta vloga će da bude jedna moja ispovest ili kako god to želite da nazovete, ne znam, nemam nikakav uvodniti smjer u kojem želim da imam, samo želim da vam ispričam neke stvari kroz koje prolazim trenutno. Znate da sam ja prošla kroz jednu veliku transformaciju u svom životu, da sam pre skoro 3,5 godine smršala preko 20 kg i da je to za mene bio okidač za mnoge dobre stvari koje su mi se kasnije dešavale u životu, tako? I da sam onako prilično od tog dana kada sam shvatila da sam prošla kroz takvu transformaciju, bilo u fazonu, ok, ne želim da mi se ono kroz što sam prošla ikada više desi. Ne želim da se ponovo ugojim, ne želim da se osjećam loše u svojoj koži, ne želim da izgledam sebi loše i kako god nebitno. I hvala vam do neba što i dan danas ostavljate komentare na tom videu i što mi dan danas šaljete poruke u nenormalno velikom broju kako ste, zahvaljujući meni, promijenili sebe, promijenili nešto u svom životu, bilo da je to samo zdravi način ishrane ili transformacija u smislu mršavljenja itd. Ja sam od tada normalno počela da se hranim, jel te, onako kako sam se hranila nekada, neke sam navike iz hrane ishrane usvojila i nastavila da ih praktikujem, većinu nisam, nažalost, i to me je par puta dovodilo u situaciju da pređem tu neku granicu, jel tako, nikada više posle tih, da kažem, prvih mjeseci od kada sam smršala nisam bila ponovo na toj niskoj kilaži od 50 i kusur kilograma, što svakako mislim i da nije bilo lepo. Dakle, ja sam se možda dobro osjećala, ali znam da prosto to nije moja kilaža, da sam bila previše mršava. Pre neki dan sam onako imala jedan reality check, što se kaže, jel te, na čistom srpskom, i obavila sam, to jest imala sam tu nesreću da prisustvujem jednom jako
za mene bar neprijatnom, ali vrlo realnom razgovoru, koji nije ni malo bio zlonameran, već naprotiv, bio je vrlo dobronameran i bio je vrlo realan, zato što sam shvatila da sam prestala da vidim sebe u ogledalu, odnosno da sam prestala da vidim sebe realno u ogledalu. Shvatila sam da sam se ponovo ugojila. Naravno, ne u onoj meri u kojoj sam bila kada sam krenula sa hranom i tako dalje, ali jednostavno da, ugojila sam se. I najviše me boli od svega što sam ja odbijala to da vidim, da primetim, da prihvatim prvenstveno. Dakle, nisam htjela da prihvatim da sam se ugojila, da sam nadomak toga da se vratim u stanje u kom sam bila i u kom nisam bila zadovoljna sobom. Mnogo puta su mi devojke slale poruke da li sam trudna, što ja u tom momentu nisam shvatala kao ugojila si se, već sam shvatala kao blistaš, srećna si, pa kao možda si trudna. Dakle, to su svi oni momenti kada odbijate da prihvatite ono što je činjenica. Dok jedan dan moji najbliži ljudi nisu seli sa mnom. Takav reality check mi se desio pre 4 godine sa mojom kumom Milicom, koja mi je tada bila šamar realnosti. Taj razgovor me je opasno šamario, jer se sutradan nastavio i sutradan je druga osoba koja mi je također jako bliska i draga pokušala da upakuje u mašnu činjenicu da sam se ugojila. Shvatila sam da više nije stvar u 2-3 kile viška i da više nije stvar u tome, a dobro, šta smršaću, ako budem nastavila ovim putem kojim sam krenula, neću smršati, bit će sve teže i teže. I rešila sam da podelim to sa svetom i da prestanem da krijem sama od sebe da mi se to dešava i da prestanem da krijem od vas i da se pravim kao ne, ovdje mi je osvjetljenje loše, ne, ovdje mi haljina tako loše stoji. Ne, apsolutno nije stvar u tome da mi loše haljina stoji, nije stvar u osvjetljenju. Kada neko ugoji, može samo da prihvati to i da krene nekim drugim putem ili da čuti, da prestane da se pravda, ne znam ni ja kome, samom sebi prvenstveno da je prešao tu neku granicu. Nisam se merila, ne znam koja je moja kilaža trenutna, nije da se plašim da se izmerim, nemam vagu kući i vjerojatno je to jedan od glavnih problema, tako da prva stvar, odnosno prvi korak koji moram da preduzmem jeste da kupim vagu. Ne mislim da je vaga presudna za to da li ste se ugojili ili ne, ali mislim da je svakako korisno imati vagu kod kuće, logično. Ja zaista to nisam htjela da vidim, zaista nekako sam u ogledalu imala potpuno suprotnu sliku o sebi u odnosu na to kada vidim sebe na slikama. Prvi korak je priznavanje i prihvatanje toga da nešto nije u redu. Sljedeći korak je kupovina vage, što ću danas svakako uraditi. I treći korak je razvijanje plana šta sad. Ok, shvatili smo da smo se ugojili, stali smo na vagu, vidjeli smo da je cifra prešla ono što, na što smo inače navikli. Koji nam je plan? Koji mi je plan? To je ono što je najteže od svega. Nikad nisam pričala o tome, ali evo sada je vrijeme za to očito. Hrana, ishrana je verovatno nešto najbolje što mi se desilo u životu, ali i nešto najgore. Zašto? Zato što svaki vid mog pokušaja da se vratim na hrono je bio potpuno neuspešan. Da li je previše dugačak vremenski period tokom kom sam ja bila na hrono, pa mi se to sve malo smučilo ili prosto ne mogu da nađem motivaciju da pregrmim tih prvih 2-3 nedelje, mjesec dana i da nastavim onako kako treba ili šta je u pitanju, ja ne znam, ali ovo nije stvar koju samo ja pričam, ovo je problem koji 99% žena sa kojima sam pričala ima, koje su bile nekada na hrono ishrani. Samo kad pomislim na nešto što sam u hrono mnogo volila, recimo ajvar, humus, tonus, hleb, lepinjice, bilo šta što sam na hrono stalno jela, sada mi je od pomisli da samo to jedem muka. To mi negde nije bila opcija. Razmišljala sam o raznim dijetama, različitim, ovakvim, onakvim, i kada god sam onako stavila sve na tas i stavila sve na papir, šta mi gde ne odgovara, šta mi gde odgovara, ponovo dolazim do zaključka da mi hrono ishrana zapravo najviše odgovara, jer u hrono ne moram puno da razmišljam o tome šta ću jesti. Većina namirnica je dozvoljena, skoro sve mogu da jedem, imam mesto gde uvek mogu da mi spreme hranu, gde mogu da mi spreme meso, jer ja na hrono zapravo najviše sam uživala u tome zato što mogu da jedem meso. Tako da imam beskraj mogućnosti. Ono što mi je problem jeste doručak, koji ne bi trebalo da bude problem, ali jeste.
zato što nemam vremena da mesim, nemam vremena da pravim lepinje, hlebove i tako to, tako da mi je jedina opcija da ili kupujem pecivo u hleb i kifle ili da kupujem donus hleb, nije ni bitno. Ovog puta sam rešila da većinu svog puta zabeležim u vlogovima ili da to budu neki zasebni videi gde ću podeliti sa vama šta sam to pojela u danu ili na kraju dana prosto dođem da vam kažem jela sam to, to i to, pogrešila sam ili nisam pogrešila, bilo mi je teško zbog toga i toga. Tako da ako ste na tom nekom sličnom putu kao ja, možda bi bilo super da zajedno krenemo na ovo putovanje ili ako želite da počnete, možda je super da zajedno počnemo i da se zajedno motivišemo. Ono što je bitno da znate jeste da ću biti apsolutno i maksimalno iskrena, prvenstveno prema sebi, a onda i prema vama. Ukoliko sam pogrešila, doću reći, slušajte, pogrešila sam, ajmo dalje, ili nisam uspjela da nastavim dalje, ili teško mi je. Tu u mnogome i vi možete meni da pomognete i ja vama. Prvi korak koji preduzimam, koji sam zapravo htjela da preduzimam još pre, dok nisam povela taj nesrećni razgovor, ili srećni, ko zna, sa mojim dragim ljudima, jeste jedan tretman koji sam sasvim slučajno našla na internetu. Čula sam za njega ranije, ali sam se sad odvažila da krenem. U pitanju je kriolipoliza. Sve vezano za taj tretman ću vam ja danas pričati na samom tretmanu, jer danas idem tamo. Moja milica ide sa mnom da mi pomogne da zabeležim to sve, jer smatram da je vrlo korisno da podelim to sa vama ukoliko ste u nedoumici ili ukoliko ste čuli za taj tretman, ne znate šta da očekujete, ili ukoliko niste čuli, a možda baš ovo bude idealno za vas. U principu, kriolipoliza je tretman gde ciljano tretiramo masne naslage na određenim delovima tela koji nam najteže odlaze. Kod mene su to stomak i struk. Dakle, ja i kada sam bila najmršavija, ja sam imala stomačić, struk manje više, ali naravno ove sa strane, ove, da kažem, buhtlice nikada nekako u potpunosti nisu htjele da odu. Tako da mislim da će mi u kombinaciji sa novim načinom ishrane ovaj tretman biti veoma koristan. Ono što također uvodim jeste šetnja minimum 4 puta nedeljno. Znam da će mnogi od vas reći da bi trebalo da počnem da treniram, međutim, moj stil života ne da mi ne dozvoljava, možda je to samo izgovor, većina kaže da je samo izgovor, ali moj stil života meni ne dozvoljava da se redovno posvetim odlascima na treninge. Zašto? Ja radim noću, radim danju, radim non stop. Sam odlazak u teretanu za mene iziskuje previše vremena, dakle pakovanje, odlazak, parking, tuširanje, nemam teretanu nigde u svoje neposrednoj blizini da je dobra. Tako da meni tu automatski odlazi sigurno 2,5 do 3 sata dnevno, tako da ću za početak početi sa nekim laganim šetnjama, jer mi svakako šetamo paka, pa ćemo onda paka šetati na Adi, na Keju, gledat ćemo da obilazimo što veće krugove. To je neki moment gdje mogu da odem na šetnju i našminkana i da posle toga nastavim sa svojim dnevnim aktivnostima bez toga da se vraćam kući, da se tuširam zato što sam se usnojila i tako dalje. Tako da eto, ta neka brza šetnja će biti moj neki prvi vid fizičke aktivnosti, pa ćemo vidjeti za dalje kada uđem malo u kondiciju koja mi je nula. Onda ćemo vidjeti dalje da li ću možda uspjeti da uglavim tu i neke treninge. Odmah da znate, nisam tip koji voli da trenira, nisam tip koji voli sport ili koji ima dara za to. Mene treninzi generalno, kada sam išla na treninge, su činili veoma, veoma nesrećnim i umornom. Pretpostavljam da je to samo moj problem i da nešto nisam radila dobro, ali eto, ja sam vam ispričala ovdje neki svoj plan i put i program. Beležit ćemo to sve kamerom, trudit ću se da ove videe idu bar jednom nedeljno ili jednom u dve nedelje, ili ću vam ubacivati tu i tamo neke update videe ili neke update momente u neke regularne videe koje će ići. Poželite mi sreću, vidimo se posle, ćao!